Tarta je srce moje da odigramo jednu. Smo ja i ti Pa igrali ikad? jel moguće, sanjale, da si me zvao? Ne mogu da vjerujem. Što? Pa ja želim svakog da usrećim sreću, što ne bi tebe. Evo, dolazi mume. Želim mume da me iznenadiš naglo, da se pojavi nešto na ekranu, da me zavoli. Ti znaš, mume, da si ti mene uveo u ovo sve. Ti si, mume, sve kriv što sam ja prvak trenutno zapadne Evrope, javlja mi se Jakuza. Kako se ti zoveš, sine Adisa? Adisa se zovem, A Sanele. prezivaš, znam da si Adisa, ali kako se zoveš, jer to znači prezivaš. Prikaski. Prikaski. Jest. Odakle si, zlatno dijete? I Sarajeva, Sanele. Svaka čast, jesmo ja ti ikad pričali, sine moj? Nismo, Sanele, nikako da Pa smo kako, pričali. šta je to? Šta bi moglo biti da se nismo čuli? Pa nismo zapratio, nismo zvao. Evo, zapraćeno si, naglo, naglo, evo ga, gledaj. To nije, Evo i evo, tebi nagle. ja sam zapratio. Jesi. Naglo, znači naglo. Hajmo gore na 22/48 da vidimo šta hoće ova ljepota. Reci mi, jel sve što vidim sad na tebi tvoje? Jeste sam. Nemoj lagati, nije, Adisa, nemoj to raditi u vadu. Reci svom bratu tako. Jel Kako ovo misliš? tvoje? Jel ovo tvoje? Hoću da ti kažem šta nije moje. Vidim ja, hoću da zna narod. Govori. Evo, Sanele, nek kad zna narod, usne nisu, usne sam radila. Joj, 120 ljudi me gleda. 120. Šta Sanele, ti? ja sam, ovo mi je 11. live. Sad ćeš da vidiš ko je El Padre della TikToker. Sad imaš 112, jel? Naglo, naglo, zapraćivanje i riba. Ajmo! Nemoj da se dešava to. Čitaj, mala. Tu smo, hvala vam ljudi. Šest u 700 ljudi. Sve, hajmo preko 1000, zapratite malo ovu moju ljepotu. Hvala, Sanale, puno. Hvala Hvala ti. Bogu, malaha, di sa reci jednom u životu, šta se bojiš, nećete ujesti. Allahu, hvala najviše na svemu. Hvala. Ili hvala dragom Bogu, kako god. Jeste, Sanale. Samo se zahvaljivajte, ne bojte se ništa. Reci mi s čim se baviš, šta radiš i koliko kila imaš. Pa Da. trenutno sad ne radim ništa. Radila sam ovdje u Avazu, u štampariju u Sarajevu. Radim od 17. godine. Kila imam, malo sam smršala, 56. Ma daj šta pričaš, ti nemaš vrata nikako, Hamer. Adve nije mi je ušao, ušao mi je, Adve nije moga. Majke mi moje, ti se sva zaokružila. Ma ne, moj stanovo je tako. Jakuza, hvala Jakuza. Hvala Jakuza, Jakuza, brate, kuš se o tim džipovima. 1099 se pridružio. Hvala Dino, hvala Jakuza, Le Manš. BGT, znaš li srce moje za 100 eura nagrade? Najveći vrh na svijetu. Hoćete mi reći, molim vas? Jel, mont? Mont? Kaže, evo napisala mi je neka Halida, curo, kaži mu da lajvam sa njim. Ima puno komentara, ne mogu da pročitam sve. Nije tvoje da čitaš komentare, nego da gledaš učitelja. Dobila si šansu da budeš poznata. Znaš li ti, sine moj, koliko je visok Mont Everest? 500 vojno, nemoj da ti pišu, ne gledaj u komentare. 3 sekunde imaš. Jedan, dva, tri. Ne znaš znači. Isto, kažela sam, ne znam šta pišu ljudi ovdje, ne mogu da vas pafatam. Zato što ne znaju. 8848. 8848. Gospodo, 8, 8, 4, 6 pišu. da. Ne znaju, lupaju bez veze. 8, 8. Ja, a pačići, nemojte vi pisati ako niste sigurni. Čekajte da babo kaže, tačno pa onda pišite. A da ne znam slučajno kad je Staljin rođen. Kad je? Staljin rođen. Ali 1870 i
ovi pišu 1934. I 1878, 1878. Dobrodošli u televiziju Paki 1. Niko nam se javlja iznenada. Hvala Niko. Koliko tebe ljubavi ljudi sad prati? Evo, sad ću stvarno da vidim. Mecha Monster 357, Magnum se približava. Nije 1875 me ljudi prati trenutno. Sad trenutno u lajvare tvoj, jel? A ja mislim na TikTok koliko me prati. Pa koliko te moji zapratilo sada? Pa ne znam koliko sam tačno imala, Sanele. Pa šta si imala možda 1040? Pa ja ovo mi je 11. live. Ajde, čekava me Kiki, srećo moja, hvala ti. Ajde, hvala tebi, čujemo se. Ajde, ljubi, brat, ljubi, pa.